Prvu medalju sa svetskih šampionata u tekvondo u muškoj konkurenciji u svim kategorijama doneo je takmičar tekvondo kluba Šabac, Žarko Krajišnik. Pre tri godine Žarko je doneo srebro u konkurenciji kadeta, da bi ovaj kvalitet potvrdio i u konkurenciji juniora. Ove godine u Sofiji, gde su se okupili najbolji tekvondisti planete, mladi Šapčanin je savladao sve svoje protivnike na putu do finala, da bi u borbi za zlato bio poražen od takmičara iz Italije. Novo srebro sija zlatnim sjajem, jer je Srbija dobila po drugi put medalju sa svetskog prvenstva. Oba puta ime Žarka Krajišnika upisano je u istoriju ovog sporta, kako na svetskoj mapi, tako i u srpskom tekvondu. Mi smo Žarka ispratili na trening. On zapravo smatra da ide u klub gde ćemo snimiti emisiju o njemu. A šta se zapravo tamo zbiva, vidjet ćete u nekim sledećim minutima, jer su Žarkovi drugovi, prijatelji, treneri, roditelji napravili jedno iznenađenje za njega. O čemu se radi, vidjet ćemo u priči koja sledi. Preko drvlja i kamenja, ponesi boje svoje za savan. Svijet voli pobjednike, voli zlatno znamenje. Kada si prvi, svega si vrijedan, na tronu može biti samo jedan. Tvoje četiri pobede nad momentalno najboljim svetskim takmičarima pokazuju da si položio najteži tekvondo test. U ime tog položenog testa, kao ovlašteni ispitivač Kuki Vona, sa sedištem Svetske tekvondo federacije u Koreji, današnjeg dana, 8. augusta, promovišem te u majstora crni pojas treći dan. Bravo. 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 Žarko je ovom svojom drugom srebrnom medaljom u muškoj konkurenciji ispisao istoriju. Ova sada medalja u juniorskoj konkurenciji znači najjača medalja do sad u muškoj konkurenciji u Srbiji. Tako da smo preponosni i sve ono što smo radili, svo to vreme za vreme priprema, nije nam žao, mada je bilo zaista teško. Njemu je bilo najteže, međutim, Žarko je tip šampiona, on je sve to mirno prihvatao. I kao da je stalno govorio, dajte još, nije dovoljno ovo. Iako imao po dva puta dnevno trening, pa nekad čak i tri puta, pa smo imali završne pripreme u Sarajevu, gde god smo po klubovima i po Srbiji imali nekoga ko je blizu Žarka, išli smo na sparinge, naravno da bi on mogao da odgovori svim ostalim ovim svetskim maždajama. Uveli smo jednu novinu od njegove prve, posle njegove prve medalje, znači kadetske, to je ona do 14 godina srebrne. Pojačali smo tim, naravno. Sada imamo i trenera za kondiciju posebno, i psihologa, i nutricionistu, i definitivno je to dalo rezultata. Miloš je jedan od Žarkovih trenera i on je bio u Bugarskoj sa Žarkom, pa da čujemo vaše utiske. Utici su naravno jako pozitivni. Taj dan je bio jako težak i naporan, zato što, kao što znate, u tekvondu se sve dešava u jednom danu. Drugo, nema prilike za popravni, znači, a kad se izgubi
To je završetak takmičenja. Kad izašao žreb Žarko, mi smo vidjeli da nije ni malo naivan, da neke druge strane žreba su dobro prošle, da mi nismo, ali smo ga spremali godinama za ovo i onda se, hvala Bogu, sve poklopilo, tako da smo došli i ostvarili taj naš cilj. Žarko finale je bilo gledano i kadete i juniore, 33. finale po redu, i to je prvo finale gdje su dva Evropljanina radila. Do tada su sve Azijati pokupili. Što se tiče Evrope, zlata su uzimali samo Azerbejdžan i Turska, koji je onako upitno koliko su u Evropi. Ekipa A-sporta sa našim šampionom, Žare, evo sad zvanično da ti čestitam i u naše ime, jako si nas obradovao, budno smo pratili sva dešavanja, hvala ti što si imao vremena i da sa svojim trenerom nam pošalješ neke izveštaje kako je sve bilo. Jesu se malo utisci slegli, reci mi, molim te, i kakve su emocije trenutno? Pa i dalje su utisci tu, i dalje sam pod nekom euforijom. Mnogo sam uzbuđen i ne znam što bi još rekao. Kakav je osjećaj bio pred prvi meč, evo recimo, to me interesuje? Pa imao sam malu tremu kao i uvek, ali nisam imao toliko padova u glavi pošto sam imao mentalne treninge sa svojim psihologom Petrašinom Matijevićem. I prvu borbu, pošto prva borba je uvek najlošija i da nisam imao te mentalne treninge, sumnjam da bi dobro odradio kao što sam odradio. Sjajno, evo mi ovde sve vreme pričamo o jednom timu ljudi koji je radio sa tobom, i fizička priprema i treneri ovde što se tiče ovog dela, i tehnike i udaraca, pa onda sportski psiholog. Posle pobede u toj prvoj borbi, onda je sledeći protivnik, koliko sam zapamtila, bio jedan od svetskih šampiona bivših, jel tako, Španac? Pa bio je prvi na svetskoj rang listi i to mi je, da kažem, najneizvesnija borba tog dana. I ja mislim, toj borbi bi odlučilo šta bi se desilo, ali potrudio sam se i dao sam sve od sebe i imao sam želju da osvojim medalju i eto. Preokrenuo si rezultat, tako nekako je krenulo kada je Španac bio malo bolji, pa onda si ti preokrenuo sve to. Da, prvu rundu je on pobedio i drugu i treću sam ja pobedio. Posle dolazi sledeći protivnik, to je bio ko? Protivnik iz Tajlanda, njega sam pobedio rezultatom 2-0 u rundama i mogu da kažem da mi je teže bio meč sa Špancem nego sa njim. Borba za medalju, odnosno finale, protivnik iz Italije. Koliko si uopšte imao vremena i da se adaptiraš posle polufinala na finale i šta je presudilo u tom finalu? Pa, posle polufinala imao sam možda 20 minuta pauze i bio sam zadovoljan i ovim što sam uradio. Kad si stao na pobedničko postolje, kakav je taj osjećaj? Mnogi kažu ne može da se opiše. Postoje li neke reči koje bi ti rekao, čuješ himnu, pa svoje ime? Šta si u tom trenutku osjećao? Pa nikad bolje osjećaj i dao bih sve da mogu opet da ga ponovim. Sjajno. E sad, ja znam koliko ti rada, truda ulažeš u sve to. Tamara, Luka i Konstantin takođe imaju spremljena pitanja za tebe, pa ću ja sad evo bubicu da predam Tamari. Izvoli. Žarko, ja želim da ti čestitam od sveg srca. Hvala. Stvarno postigao si uspeh šampionski. Prvo, Šabac je ponosa na tebe, a mogu da kažem i cijela ekonomska škola. Većina profesora koji imaju društvene mreže su podijelili tvoj uspeh na društvenim mrežama i većina nas koji idemo u školu smo mogli da vidimo taj uspeh. Htjela bih da te pitam, ko ti je bio najveća podrška? Pa najveća podrška, mogu da kažem, bili su moji roditelji, da bez njih ništa ne bi uradio. I naravno moji prijatelji, svi oko mene koji su me motivisali da ja to mogu. A kada si imao treninge i školu u isto vrijeme, kako si postizao i da učiš i da radiš testove u školi, a i da ideš na treninge da se spremaš za ovo svjetsko prvenstvo? Pa trudio sam se da sve postignem na vrijeme, da učim veče pre ili šta već.
kako se zove... Je li izostala podrška škole? Jer imaju razumevanje za to profesor? Da, imaju. Moja razredna Ana Jovanović je bila tu za mene kad je trebala i svi profesori su mi izašli u susret. I zahvalio bih se ovim putem. Da li bi imao neku poruku da kažeš ovim mlađim sportistima, a i nama koji možda bi želeli nekada se bavimo nekim sportom? Pa poručio bih svima da se svi trude i da se na kraju svaki trud isplati. Pa Žarko, pre svega i u svoje lično ime bih želeo da ti čestitam na ovom velikom uspehu. Ono što bih ja imao tebe da pitam jeste kakav je osjećaj predstavljati svoj grad i svoju državu na jednom ovakvom šampionatu? Neverovatan osjećaj. Mnogo sam srećan što sam osvojio medalju za Srbiju, a i naravno za svoj grad. I ako Bog da, sljedeći put isto da se ovako desi. Da li to u čoveku zaista izaziva neki ponos kada predstavlja svoju državu i svoj grb? Preveliki ponos. Konstantin je sljedeći koji će imati svakako još pitanja da ti postavi. A. Ja ću biti kratak, postavit ću mu samo jedno pitanje, a to je da li je tu bila podrška drugara iz odeljenja i da li su oni sve to propratili i ispratili? Da, kad sam osvojio medalju, većina drugara mi je čestitala iz odeljenja i stvarno im se zahvaljujem na tome i mnogo mi znači. Sad ja još malo samo da pitam, je li bilo i suza radosnica? Jao, nikad više. Prva medalja sa svjetskog prvenstva je stigla pre 3 godine, to je bilo u kadetskoj konkurenciji, da, ali tako? Da, tako. Jer može se napravi razlika, koja ti je draža? Pa iskreno ova, zato što mi je vrednija i onako, kadeti su bili mlađa generacija, a ovo su juniori već starije i to je ozbiljnije. Naravno, znači suze su bile, drugari iz reprezentacije, bile podrške. Da, oni su me i motivisali, da nije bilo njih, ja vjerojatno bi možda i odustao. Evo, Žare, pored tebe, još jedna medalja za Srbiju. Ela Marić je donela bronzu. Evo, vi ste zaista onako naš ponos. Ali ima vremena za slavlje, kao što je evo danas bilo u klubu. Jesi zadovoljen, jesi se iznenadio kako je sve ovo izgledalo danas? Pa ja sam iskreno baš sam se iznenadio i baš sam bio uzbuđen. Baš sam srećan sada zbog toga. Upornost, istrajnost, rad, odricanje, posvećenost, sve su to odlike ovog mladog sportiste, koji pored velikog broja sati dnevno provedenih na treningu, marljivo izvršava i svoje školske obaveze. Učenik je Šabačke ekonomske škole Stana Milanović. Nalazim se ovdje sa najmlađim članovima Taekwondo kluba Šabac, a njih smo ovdje danas došli da pitamo šta oni misle o njihovom drugu Žarku i o njegovom velikom uspjehu na svjetskom prvenstvu u Bugarskoj. Borac. Dobar drug. Najbolji ovdje borac. Da se mnogo dobro bori. Da je hrabar. Da je hrabar i pravi borac. Nastavljamo priču sa starijim drugarima našeg Žarka, da ih pitamo kako su oni navijali za njega i šta misle o njegovoj osvojenoj medalji. Pa nema šta, sve najbolje za Žarka. Ja znam koliko se trudio i koliko je ulagao u sebe i totalno zaslužena medalja. Samo da tako nastavi, ja se nadam većem rezultatu i želeo bih da svi mi jednog dana postanemo takvi šampioni. Gledao sam ga, navijao sam i bilo mi je drago što sam što je jedan moj drug napravio takav rezultat. Želim sve najbolje svom drugu Žarku, nema šta najbolje. Ja sam bila na moru i gledala sam sve preko telefona. I navijala sam, sve borbe sam pogledala i oduševljena sam kako je radio. I ja sam isto pratila sve borbe i jako mi je drago što je takav rezultat postigao. I ja i Andreja smo pratile zajedno preko video poziva i vrištale i plakale i sve. I baš nam je drago što je takve rezultate osvojio i nadamo se još boljem uspjehu. Da, gledala smo zajedno sve borbe i stvarno ono, bilo je divno, bilo bi još bolje da smo bili tamo i uživo i pratili, ali ono, možda stvarno onog dana budemo svi zajedno i da gledamo.
Dečko je uporan momak i jako je fin i dobar i znam da se trudi svaki trening. Ja ga ne znam dugo, pošto ne treniram dugo u ovom klubu, ali stvarno, stvarno je uporan. Svi ostali su uporni, da ne zaboravimo i njih, ali stvarno sam oduševljen, uspeo sam da ispratim posljednje dve borbe, pošto sam radio, i stvarno svaka čast za uopšte hrabrost, pre svega izaći pred publiku na svjetsko prvenstvo, za mene je uspeh sam po sebi, tako da sve čestitke. Posle divnog iznenađenja koje su Žarku priredili njegovi klubski drugari, ekipa A Sporta priču nastavlja u domu porodice Krajišnik. Gledaoci A Sporta, nakon dočeka u tekvondo klubu Šabac, ekipa A Sporta se nalazi u domu vice šampiona svijeta Žarka Krajišnika. Sada, kako bismo mogli da započnemo priču, prvo što bih ja tebe imao da pitam jeste kako si se uopšte odlučio da se baviš tekvondom i zašto baš tekvondo klub Šabac? Pa želeo sam najviše da se bavim zašto mi se svidio neki borilački sport, pa eto, zapao je tekvondo i video sam da je Milica Mandić osvojila u tekvondo 2012. godine olimpijsko zlato i onda mi se još više svidio taj sport. Ovdje iza nas vidimo mnogobrojne medalje, možda bi moje prvo pitanje bilo da li znaš koliko medalja brojiš do sada? Pa brojao sam pre neki dan, imam ih tu oko 90. Da li se sjećaš možda koja je bila prva i gdje si nju osvojio? Pa prva medalja je bila na državnom prvenstvu u Beogradu 2013. godine i osvojio sam tu bronzu. Imaš mnogobrojne medalje i sa evropskih i sa svjetskih šampionata, pa da li možda postoji neka medalja koja ti je posebno draga? Pa moja prva najveća medalja je bila sa svjetskog prvenstva 2019. godine u Uzbekistanu i mogu bih da kažem da mi je to najdraža medalja. Evo sada ja nastavljam priču sa Žarkom. Žarko, moje prvo pitanje za tebe je kako provodiš slobodno vrijeme i da li ga uopšte trenutno imaš? Pa posle svjetskog prvenstva odmaram se, pokušavam da se odmaram, pa za jedno desetak dana idem na pripreme u Niš i iskreno jedva čekam da odim tamo. Kakvi su planovi do kraja godine za tebe? Pa do kraja godine da još više treniram i da se pripremam za sljedeće takmičenje. Kako porodica podnosi i preživljava sve i koliko ti podršku porodica daje? Pa oni su mi najveća podrška i da nema njih, vjerojatno ne bi ja mogao da treniram, ne bi imao ko da mi financira. Smatram da najviše od njih svih preživljava tu majka, pošto ona najviše strahuje za tim. Tata i sestra mogu da gledaju. Žarko, ovo je tvoj kutak kući. Kad dođeš treninga i škole, onako umoran, sa razmišljanjem šta te čeka sljedećeg dana, je li ovo prostor gde praviš planove za dalje? Pa da, pravim ovdje. Imam i nekad mentalne treninge sa svojim psihologom. I ovdje najviše razmišljam o tome kakvi su mi sljedeći planovi i takmičenja koje mi slede. Evo, vidjeli smo dosta tvojih medalja, ovdje iza su i neke slike, pretpostavljam, najdraže. Kako da. Si mi rekao, ovo je slika kada si osvojio crni pojas, odnosno dobio crni pojas, pa prvi dan, drugi dan, da. A evo sada u klubu si zvanično majstor crnog pojasa treći dan. Da li je to bilo iznenađenje za tebe ili si se potajno nadao? Pa iskreno nisam baš očekivao, baš sam se iznenadio kad sam juče dobio trenera i baš mi je drago zbog toga. Evo, i Luka i Konstantin su te
pitali o nekim planovima i o tome kako je sve počelo. Ono što izdvaja jednog vrhunskog sportistu od ostalih, kao što si nam rekao i u klubu, jeste dosta rada, odricanja i svega onoga što treba zapravo jednom sportisti. Ali ono što je mene onako posebno impresioniralo jeste, evo, ti sada imaš odmor, a zapravo već razmišljaš o radu. Da. Jel' tako? Ići ćeš do kraja godine na još neka velika takmičenja, ušao si u olimpijski program, kao što smo rekli, ići ćeš na jedan veliki kamp. Su to sve planovi za dalje? Pa da, jesu. I pripremam se za ostala takmičenja. Imam jedno takmičenje krajem septembra, evropsko do 21 godine i vidjet ćemo šta će... Ići ćeš svakako i na evropski šampionat. Da. E sad, tekvondo je specifičan sport. Rekao si mi da imaš i mentalne treninge, treninge sa kondicionim trenerom, svojim trenerima. Jer ima nešto da ti teško nekad padne pa da kažeš ja ovo ne mogu više ili se to nije desilo do sada? Ne, ja stvarno uživam u tome kad idem i to mi baš prija. Ono, da nema toga ja ne bi imao šta da radim. Da li tvoji drugari, prijatelji na isti način doživljavaju? Mene je recimo posebno obradovao način i reakcija tvojih prijatelja u klubu. Bilo je to i suza radosnica, i to onih iskrenih, i to se vidi. Pa da, mnogo mi je drago zbog toga, pošto vidim da me prate i podržavaju. I mnogo mi znači to zbog samog sporta i to me motiviše da dalje nastavim. Imaš li neki svoj moto koji te vodi ovako kroz život, kroz sport? Ili je to svakog dana neki novi izazov, nema odustajanja? Pa da, da nikad ne odustajem jednostavno. I to je neka tvoja poruka možda ovim mladim sportistima? Da, tako je, da. I evo za kraj naše priče, pošto ćemo posle malo da porazgovaramo i sa porodicom, da vidimo kako su oni sve to preživali. Kako si rekao, mama se najviše brine, jel tako? A ko je najaktivniji u svim tim obavezama? Joj, tata. Tata definitivno. Tata je zadužen za sve te propratne stvari koje trebaju. Kako sestra to doživljava? Pa emotivno isto. Ona isto strahuje malo, ali može da gleda. I moram da te pitam, uvek me to interesuje, bez obzira što imate one oklope na sebi. Možete da dobijete i neki udarac koji može da dovede do povrede, do nekih komplikacija. Imaš li tu dozu možda straha? Ili si nekad imao kad si počinjao? Pa iskreno nisam razmišljao o tome, ali do sad mi se, hvala Bogu, nije desilo i nadam se da se neće desiti. Naravno. Mi ti želimo pre svega dobro zdravlje, da istraješ u svemu. Šampioni se rađaju, ja to moram da kažem, i ti si potvrdio da si jedan istinski šampion, a zapravo tvoje vreme tek dolazi, jesi vrlo mlad. Koliko godina? Sad u septembru punim 16. 16. Tako da ja sam sigurna da će biti još mnogo ovih medalja i da ćemo, da je ovo zapravo samo prvi deo naše priče, a ostale ćemo onako snimati iz godine u godinu kako budu pristizale nove medalje. Idemo da vidimo što rade mama, tata i sekar. Naravno. I za kraj smo ostavili ovako baš porodičnu priču. Svi su na okupu, Sanjin, Milena, Žarko, Anja. Neko nije baš toliko raspoložen i znam da ne voli kamere, ali mnogo vam hvala što ste pristali da ovu emisiju zapravo napravimo onako kako želimo, jer porodica je, kao što je Žarko rekao, njegova vodilja kroz sport i zato mislim da treba svi da kažete po nešto. Žarko je rekao da je tata mašina za organizaciju i da je sve pod njegovom kontrolom, da se mama najviše brine, a da je Anja uvek podrška, tako da to su neke njegove reči, a sad da čujem kako ste preživeli sve ovo, gledali mečeve i na kraju kako su to emocije bile ovde u vašem domu?
To je vrlo teško bilo, baš onako i naporno i neizvjesno. Imali smo veliku tremu, veliki pritisak posljednjih 15-20 dana oko toga samog takmičenja i te pripreme i svega, pošto je Žarko onako meni baš ostavio veliki pritisak, otišao je samouveren dole s tim kako kažem, nastupom i takvim svojim stavom da ono, idem po medalju i tu, i tako da sam ja to baš onako teško podnio i tu gledanje borbi sam gledao sa trenerom Jovanom Dedićem, pošto mogu samo sa njim da gledam borbe, nikome drugi ne zanima, jer on je taj čovjek koji poznaje tekvondo i zna i neće mnogo da me pita. Onako baš je bilo je stresno, pogotovo ta druga borba sa tim Špancem koji je bio baš onako i dobar i tu, ali šta da kažemo, imali smo boljeg pa smo i pobedili to prvog nosioca na svijetu, ali sve u svemu bilo je teško, sad smo zadovoljni, prezadovoljni sa ovakvim uspjehom i to je ono baš, što kaže, puno srce. Puno srce, znači svima. Jeste. A onda kakve su emocije bile kada se znalo da je Žarko već osvojio bronzu sigurnu, pa onda je trebalo već i dalje. To imamo već slike ovdje, to je snimke koji baš nisu baš ovako i prijatni za gledanje, to je bilo. Svi smo promukli, skakanje, deranje, baš je bilo onako emotivno, tu je suza bila, pogotovo od majke, od Jovana Dedića, tu ja se onako držim, što kaže, momački, pokušavam da sakrijem tu emociju i tu težak sam, onako malo sam i ja sam onako i, što kaže, kao hemijska, srce imam, ali dušu nemam. Pa sam ja to malo i sakrio tu, ali znam sam kako mi je to baš bilo. Da, ali možda ne pokazuješ, ali ja moram da sad evo ovako javno da te pitam, i kada je bila ova dodela u klubu i svo ovo iznenađenje, i meni se čini da si u jednom trenutku otišao iza zida, ja sam onako uhvatila krajičkom oka jer sam mislila da su te emocije onako ponele pa da si se malo sklonio. Pa, možda nisam dobro primetila, ali mislim da jesam. Meni je izuzetno teško bilo, pošto ja uvijek, znaju to oni svi, da ja to volim da organizujem tu, da bi njemu to i dokazao koliko nama znači to sve. Ja znam da se on raduje svakom. Pa kad smo ga dočekali tamo na autobusu, to je kad je autobus stigao u Beograd, kad smo ga dočekali, nisam imao mogućnost, dosta mi je moji prijatelja toga da bilo na odmoru, nisam imao mogućnost da mu pripremim ono kako sam ja zamislio. Pa sam trebao to da uradim drugi dan, pa mi se malo nešto i izmaklo mi je kontroli oko ti majica i ovo i ono, pa smo pomerili to za utorak, a ja znam da on to očekuje i znam da je on uvijek od mene očekuje ono neočekivano. I onda sam to jedva čekao i naravno bilo mi je i teško i baš sam onako podnio to ono emotivno. Da, istina je, malo sam se sakrio, baš vidio sam koliko to njemu znači, evo sad mi je ono što kaže knedla u grlu, ali drži se stoički. Da, Milena je već naglasila da neće puno da priča, ali mi je interesantno bilo pre početka snimanja, rekla je nešto što mislim da svi treba da čuju. Pa svakoj majci je teško kad gleda dete, naročito kad je to borilački sport, pa sad da li će dobiti udarac, neće, da li će pobediti, neće. Milena, kako si doživjela sve to? Ja sam gledala reprizu. Znači, ja nikad ne gledam borbe, ja gledam kad prođe sve i onda gledam reprizu. Kakve su bile emocije kad se saznalo za medalju? Plakali smo. Od sreće. Od sreće, naravno. Kad smo vidjeli njegove suze. Tako je, Žarko mi je rekao, neopisiva sreća, suze radosnice, ali vredi se žrtvovati i boriti, to je... Podrška porodice je najveća, sjajno. E sad ćemo da pitamo nešto i Anju. Anja, kakvi su tvoji utisci, kako si ti sve to podnela? Ja to nikako nisam podnela. Ja sam gledala zajedno sa tatom i sa trenerom. I bilo je baš napeto, ali iskreno vidjela se koliko je on odlučan, koliko je bio spreman za sve to. Ja mislim da niko drugi nije zaslužio ovo više od njega. Stvarno se trudio i trudi se svaki dan ishranom, treninzima. Stvarno,
oduševljena sam, ali on je to stvarno zaslužio, nekako je bilo očekivano, iako je bilo veoma stresno. Jel ideš nekad možda da pogledaš borbe, mečeve, da ga pratiš možda negde? Ne, zato što obično on ide, pošto sada su malo veća takmičenja, on ide na par dana tamo i bude stvarno dugo ostaje, ja sad imam i fakultet i sve, pa ne stježem, ali uvek gledam, prenose obavezno, iako više nemam živaca. Jel da, znači da. Temperamentna si. Veoma, veoma, pogotovo njegove borbe. Gledamo sve borbe, ali njegove borbe su najteže za podneti. Uvijek će biti najteže za podneti, ali uvijek ćemo da ih gledamo. Tako je, tako je, svakako. Da li se ti možda baviš nekim sportom? Kakve su sad tvoje obaveze fakultetske? Ne, ja se ne bavim. Ja sam se isto bavila ovim, ali to je ipak njegovo, to je. Ali bavila sam se pre, stvarno kad sam išla u srednju školu, ali ipak meni je škola imala prioritet. Prioritet, da, da. Sjajno. Studiraš španski? Da. Pa sjajno, zaista, zaista. Nema veze, ti ćeš biti šampion u svom poslu jednog dana, zašto da ne? A Žarku ćemo svi da dajemo podršku i da navijamo kao i uvek. Naravno. Evo, poštovani gledaoci, toliko za ovo izdanje emisije A-Sport iz doma porodice Krajišni, koji su bili naši divni domaćini, prvi deo emisije iz kluba. Videli smo kako su drugari, prijatelji, treneri dočekali Žarka, a kao što smo i obećali, ovo je samo početak priče o Žarku, jer smo sigurni da nove velike medalje tek predstoje. Žare, želimo ti dobro zdravlje još jednom, da nastaviš da ostvaruješ svoje ciljeve, hrabro, kao što si to radio do sada, a ekipa A-Sporta je uvek tu da te bodri. Hvala puno. Hvala vam. Hvala vama. Hvala vam. Pozdrav! Njihove duše su sitne duše, njihova srca su bez ljubavi.